Malo pre se dogodilo ono što se inače dešava u sali. Verovatno je pažnja predsednice Skupštine Maje Gojković malo popustila, pa je onda pomislila da je predlog koji treba da se stavi na dnevni red dolazi iz redova vladajuće većine. Međutim, bio je u pitanju predlog poslaničke grupe Dosta je bilo i ona je po starom dobrom običaju pritisla zvonce. Kada u stvari poslanici vladajuće većine u stvari glasaju, ne slušajući takođe o čemu se radi, odnosno šta je ovom prilikom trebalo da se stavi na dnevni red. Tako da je ona morala da nađe neko rešenje kako taj predlog jel ne bi došao na dnevni red Skupštine i onda je ono što uvek radi u stvari izmislila da nešto nije u redu sa sistemom e-parlamenta i zatražila da ponovimo ubacivanje kartica, odnosno da se ponovo prijavimo za kvorum. Dakle, ništa manje nismo očekivali, to je samo jedno u nizu njenih manipulacija sa sistemom e-parlamenta. I drugi put, eto, neverovatno, iako su poslanici bi trebalo jel da slušaju pažljivo šta se stavlja na dnevni red, nisu glasali, jer nije bilo zvonce.